Pozdrav mile božanske duše i dobrodošli na moj kanal Energija kosmosa. Danas radimo predikcije za poslednjih 10 dana juna, poslednja dekada juna za znak Vodoliju. Znači sunce, mesec i poznak u Vodoliji. Ako imate, ovo je čitanje za vas. Naravno, kolektivno je otvaranje, tako da poruka neće rezonovati sa svima. Znači ja samo prenosim poruke onaj ko treba da ih primi. Tako da, ako slučajno ne rezonira, onda možda neki drugi put ili pogledajte neku drugu planetarnu poziciju za vas. Tako da, ajde da vidimo šta nosi poslednjih 10 dana juna za drage moje Vodolije, sunce, mesec i poznak u Vodoliji. Ajde da vidimo šta nosi poslednjih 10 dana juna za vas. Devet štapova. Kraljica kupa. 10 štapova. Sunce. Sedam mačeva. Mesec. Šest štapova obrnuto. Mesec obrnuto. Kralj pentakla. Smrt. Osam štapova. Ovako, drage moje, Vodolije, ne znam ovde koga kupim, ali ovde je, da kažem, jako strasna energija, jako žustra. Da kažem, ovde u prvih 5 dana kao da ćete imati neko emocionalnu napetost, tako mi ovde dolazi, jednostavno nema se volje za životom, prosto neke stvari ćete morati da otpustite, neke stvari ćete morati da transformišete, drage moje Vodolije. Ovo je takođe vezano za vaš posao, za stvari koji su, za ljude koji su na položaju, koji rade nešto, koji nisu zadovoljni poslom, poslovnim prilikama, ajde tako da kažem. Znači, u prvi 5 dana ovde dolazi jedan završni ciklus, jedna priprema za drugu fazu transformacije i ovde se vidi jedna, da kažem, energija koja je samo sažaljiva, koja, ne zna, ne vidi, da kažem, ono, nema volju za životom, bukvalno takva energija, takav mi je osjećaj. Poenta jeste da u zadnjih 10 dana, poslednjih 5 dana, vama će da se pruži jedna mogućnost da otpustite emocije i da to, da kažem, transformišete i menjate i da uzemljete, da dobijete jedan novu mogućnost, jedan nov pravac delovanja i uspeha, znači da se izborite za to nešto. Znači, ovo je za ljude koji treba na poslovnom nivou neke promene da naprave i imat ćete priliku u 10 dana zadnje dekade zaista to da promenite i da kažem da te emocije negde dovedete u balans, u red i da zaista svesno transformišete ovu energiju i da uradite nešto novo. Sad samo sekunda, ja ovde vidim nešto što me zanima, da vidim šta je ovo sa ovim 8 štapova na kraju. Ajde da pokrivamo. Evo šta izlazi. Dva pentakla. Da, dva pentakla, 10 kupa, 8 mača, snaga i 8 pentakla. Da, definitivno ovako više ne može, ovako više ne može, znači jako balansirate između to neko nezadovoljstvo vaših emocija, neke stvari ćutite, neke stvari ne govorite, jednostavno ovde će vama sada doći energija da se oslobodite, prepustite, transformišete, idete dalje, da izbalansirate na polju vašeg, da kažem, poslovnog odnosa. Znači ako ovde ima, da kažem, i neki ljudi koji vam smetaju,
trebate jasno da kažete to što vam smeta, a ne da ćutite i da negde držite u sebi. Znači, ovde je jedan disbalans u delovanju, da kažem, vodite se pogrešnim uverenjima iz emocija ako donosite odluku i nemojte to nikako raditi. Znači, vama se u poslednjih 10 dana, da kažem, juna, nudi mogućnost da završite ovaj jedan ciklus ove negativne, da kažem, emocionalne energije, kreativnosti i da otpustite to i da stvarno uđete u jednu energiju koja je stabilna, emotivna i iz te energije da krenete transformaciju ka to vašem balansu kroz emocije, kroz porodicu, ovo je vezano nekako i za porodične osobe. Znači, ako neke osobe radi nešto u porodični neki biznis, neke stvari mora da se kažu i da se rasporede i imat ćete snage da to uradite. Što se tiče velikih arkana, lavovi, škorpije, ribe, rakovi. I to je to. Ajde vidimo Moonology šta ima Vodolije na ovo otvaranje da vam kaže. Znači, spremite se zaista da transformišete kao onome ka čemu idete. Postoji mogućnost da zaista ovdje jako lepo izbalansirate ovo što vam dolazi, ali opet sve zavisi od vas. Opet da se izađe iz komfort zone. Ajde da vidimo šta Moonology ima da vam kaže na ovo, drage moje Vodolije. Evo ga. Evo, da dovedete ljubav u vašu situaciju, novi mjesec u vašem znaku Vodoli. Dolazi završetak jednog ciklusa, pun mjesec u jarcu. Vreme je za aktivaciju, novi mjesec u ovnu. Šta je ovdje pričam, jako velika nakumulirana ta strastvena energija. Odgovor koji tražite vam dolazi pun mjesec u blizancima. Rekla sam, ovdje je jedna strastvena akumulirana energija, kažem, priprema, završni ciklus je u toku. Jednostavno, ovdje će neke odluke pasti, ali bojim se, nemojte da donosite iz pogrešnih uverenja odluke, da se vodite pogrešnim uverenjima, da iz te povređenosti ili iz besa ili ne znam ja čega donosite odluke. Ne, vi stabilno, racionalno, iz te smirenosti, umerenosti, uzemljenosti da donosite odluke. Jedi da vidimo šta vam vaši anđeli ima da vam poruče, vaši duhovni vodiči, elementali. Da vidimo koja je poruka za vas. Da pratite svoj put. Ajde da vidimo šta vam poručuju. Balans, eto šta ja pričam o balansu i upravo vam se govori balans. Treba da shvatite i da zagrlite opozitne sile u životu koje vam dolaze da bi vi uspostavili balans u vašem u odnosima, u vašim situacijama, kompletno u vašoj energiji. Ovdje vam govore da prosto vas neguje priroda majka i da ste zaštićeni vašim spiritualnim vodičima i da su oni tu uvek sa vama u vašem životu puni ljubavi, saosećanja, neguju vas, tu su, samo tražite pomoć od njih, bukvalno to mi govore, rado će vam po noći, ali morate da tražite, ali oni nemaju slobodnu volju uticaja. Govori vam se da budete u pokretnoj meditaciji, da slavite i poštujete fizički život, vaše telo, da plešete, da hodate, da se budete u pokretu, prosto da plešete, da životni ples, da kažemo, da budete svesni vašeg fizičkog tela. Znači, ovdje jeste problem neko ko odbija materiju, ko odbija da se uživa u materiji, ko odbija da se poveže sa materijalnim postojanjem, govori se, znači, da ne možete, da morate da prosto balansirate između i duhovnog i materijalnog sveta i da prigralite i jedno i drugo sa svojim vrednostima i manama. I da iz toga učite, jer kao što uvek kažem, sve se dešava za nas.
Tako da, drage moje vodolije, nadam se da ovo čitanje rezonira sa vama. Ukoliko vam se svidelo, ostavite like, komentar, radujem se svemu. Ako do sada niste subscribe-ovali, subscribe-ite se. Radimo predikcije na svaki 10 dana. Ukoliko ste niste ovaj put pronašli, nadam se da nekom u sljedećem čitanju hoćete. Ili, kažem, potražite neku drugu planetarnu poziciju. Ili možete pogledati kod moje kolege TikTok, YouTube, Spirit of Eden kanal. Zapratite, fantastična duša, fantastičan tumač. Ja vas ljubim, volim, grlim, volite sebe, jer kad volimo sebe, onda volimo čitav univerzum. Vidimo se u nekim sljedećim predikcijama. Ljubim vas i volim, uživajte.